Komemoraciji su prisustvovali članovi porodice, brojne kolege i prijatelji. Prisutnima se obratio Novica Savić, novinar RTS-a, koji ovom prilikom o pokojnom Zoranu Radovanoviću Zubi rekao da je bio uvek na licu mesta da izveštava, bez obzira na vremenske uslove i radno vreme. On je čitav radni vek proveo u Radioteleviziji Srbije, gde se i penzionisao krajem prošle godine. Novica još istakao da će Zuba zauvek živeti zato što će se svi sećati njegovog rada. Uvek je teško u nekoliko rečenica ispričati o prijatelju i kolegi, njegov život i rad u proteklih 20 i nešto godina koliko sam ja radio s njim. Svi mi koji ovde sedimo dobro smo poznavali naših Zubu. On je bio sjajan prijatelj, bio je vredan radnik, najstariji od svih nas u dopisništvu, ali uvek prvi i uvek tamo kad zatreba. Ništa mu nije bilo teško. Ni da ode u smetove, ni da ide po kiši, ni da izvršava sve one zadatke koje mi u našem teškom i surovom poslu koji nas evo sve češće i sve više odnosi izvršavam. Neko reče na početku da se sve češće okupljamo na komemoracijama naših kolega. Odlaze požarevačke legende. Nedavno je otišao Pera Crnobrnja, sada je otišao i naš Zuba. Teško je nadomestiti njihov odlazak. Ali kaže se da ljudi dva puta umiru. Prvi put kad odu iz ovog fizičkog sveta, a drugi put kad ih zaboravim. Što se mene lično tiče, a verujem i svih vas, mi nećemo Zubu nikada zaboraviti. Prisutnima se obratio i Željko Gradiška, Zoranov prijatelj, koji je ovom prilikom rekao da će se Zubino odsustvo u gradu tek osjetiti kada svi primete da ga nema. Siguran sam da je mnogo više vas ovde od mene koji su poznavali Zubu i duže vremena i znali ga o nekakvim boljim ili lošim vremenima. Ali mene je pripala ova teška dužnost iz prostog razloga, jer sam se u posljednjih 10 godina najintenzivnije družio s njim, odnosno on sam. Na ovaj način ispunjavam i želju njegovog oca, koga izuzetno cenim, ali isto tako i uvažavam i na uspomenu na mog prijatelja Zubu. Razmišljajući što bi mogao da kažem danas, a što već nije rečeno ili što se ne kaže u ovim običajnim prilikama, sjetio sam se reči velikog pesnika. I pokušat ću da ih parafraziram. Mi se nismo ovde danas okupili da bi hvalili Zubu ili da bi ga nagrađivali. Mi smo se ovde okupili da ga ispratimo i znači da mu odamo na neki način počast i poštovanje. Kada ovo kažem, želim da naglasim, Zuba je kao i svi mi, samo čovek, od krvi i mesa, sa svim manama i sa svim vrlinama, kao i svi mi u ostalom. Pomen Zoranu Radovanoviću biće održan sutra u sredu 30. marta u 12 sati na Starom groblju u Požarevcu. Sahrana će biti obavljena istog dana u 14 časova u Simićevu.